Put koji selo Donje Međurovo povezuje sa gradom biće gotov do ponedeljka. Radove je obišao gradonačelnik Niša Darko Bulatović. Ono što danas možemo da vidimo, to jeste deonica koja ide od puta prema Doljevcu, prema Ledenoj steni da se asfaltira. Svi radovi teku po planu. Imamo zadovoljstvo što možemo da kažemo da evo čitave godine, bez obzira što smo evo zakoračili u novembar mesec, u Nišu se ne staje sa rekonstrukcijom saobraćajnica, sa izgradnjom, sa investicijama i Niš evo i u novembru liči na jedno veliko gradilište što sve nas raduje, ali ono što je najznačajnije da se ljudi raduju u Donjem Međurovu novom putu koji će evo koliko za možda ukupno dve nedelje biti potpuno u funkciji. Najbitnije je da imamo veliki broj zadovoljnih građana jer je ovde velika frekventnost saobraćaja, naglasio je gradonačelnik. Kroz projekat podrške sredstvima iz budžeta Republike Srbije ukupno je 16 km i 800 metara za potez moravskih sela, neračunujući Krušce koje je pre toga završeno i neračunujući Bubanj selo i sve to što će biti završeno u narednom periodu. Ovo je samo još jedan od puteva koji se radi sredstvima iz budžeta Republike Srbije.